Izgovore razne u našim životima koristimo i kada je u pitanju posao, kada su u pitanju naše ideje koje želimo da sprovedemo i određene uspehe koje želimo da postignemo. Kako se ljudi sa idejama povezuju u našem gradu, koji može pomoći upravo u sklapanju kontakata i podrške određenih tih istih ideja i težnji, pričat ćemo u nastavku emisije za Beograd i obavestiti vas o događajima koji se dešavaju upravo u prestonici, ali i sutra u Novom Sadu. Ovakav jedan događaj zove se Networking Day i održan je početkom februara u našem gradu. A kakvi su utisci i kakvi su dalji planovi, reći će nam Irena Lalić. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našla. Tema ukupljanja ovog prethodnog Networking Day-a u Beogradu jeste bio taj menadžerski stres, stres u poslu, u preduzetništvu i kako se zapravo izboriti sa ovim pojmom. Mnoge profesije jesu stresne, novinarska takođe, ali šta su vama dali kao savete stručnjaci našeg grada? Bilo je zaista mnogo saveta i bilo je veliko interesovanje za ovu temu i za sagovornike koji su bili učesnici tog Networking Day-a. Zaista se mnogo beležilo, hvatale su se beleške u blokčićima koje su naši sponzori doneli na događaj. Pričalo se o stresu koji sve više uzima maha i u preduzetništvu. Dakle, pomenuli smo menadžerski stres koji se zapravo širi i na preduzetnike i na one koji su u svom poslu, uslovno rečeno, one man show. Podelili smo i savete o tome kako se izboriti. Konkretno, dr. Zoran Ilić, psihijatar koji, verujem, i kod vas često gostuje, je bio jedan od glavnih aktera događaja. I vrlo stručan upravo u ovoj oblasti, dakle stresa i borbe sa istim. 15 godina iskustva na klinici za stres, baš to. Šta vam je rekao? Može li se uopšte izbeći stres u ovakvim vrstama poslova? Koliko sam ja uspela da popamtim, a slušala sam i snimak, mnogo je toga Zoran rekao, pre svega da stres ne treba da nam bude alibi za neuspeh. Dakle, to je podvučeno. Zatim da poslove treba da delegiramo, iako smo se mi pitali pa kako će naš posao bez nas, Zoran je rekao no, moramo naći načina da... Šta ćete ako vas ne bude posao zbog posla? Tako je, moramo naći načina i ohrabriti sebe da delegiramo posao, da se ne bismo previše opterećivali i jako je važno naći balans i naći 5 minuta za sebe. Izazov koji je pred sve nas postavio je da isključimo mobilne telefone makar na pola sata, što retko ko čini. I eto, još sjaset saveta smo čuli od Zorana, mogao bi on još da priča, ali smo imali i druge sagovornike. Ko je još bio prisutan? Miša Cilić, naš poznati stručnjak, da kažem, svetskog glasa, enolog i projektant vinarija. Zanimljivo je reći da je njegova kompanija u posljednjih 10 godina najviše vinarija u svetu projektovala. To je nešto što se ne zna. Evo i on je govorio o stresu i o tome kako se brani od te pošasti. Pomislili smo svi da ode u vinograd i da prošete, ali ne, on ode u planinu na pecanje i tako se isključi. A to mu je isto kao tu razmišlja opet o poslu. Jeste, da. Melanija Pavlović, direktorka građevinske kompanije Baumit, to je austrijska kuća koja ovdje ima i proizvodnju i trgovinu i jako je zanimljivo bilo slušati je kako ona, kao žena, vodi jednu... Šta ona kaže, kao žena na čelu građevinske firme? Ona, verujte mi, najmanje stresa ima od svih i nekako potpuno... Ove muškarce i ljude koji... Jeste, i kaže da se odmara tako što sedne u kola i ode u Beč na sastanak ili prošeta magacinima i pogleda proizvodnju i hangare koji su onako fino popunjeni i uopšte, eto, jedna žena koja voli svoj posao i to je relaksira istovremeno. I naravno istakla je, prostite, i porodicu kao jedan, ovako, kao jednu oazu i kao nešto što njoj mnogo znači i kao podrška i kao odbranu od stresa. Ko su bili posetioci ovog dana? Dakle, ko je došao da se povezuje sa različitim ljudima iz različitih branši?
Moram da se pohvalim da na networking day dolazi različit spektar ljudi iz posla, iz sveta biznisa. Dakle, od onih koji planiraju posao preko već afirmisanih preduzetnika i firmi do ljudi koji su recimo u potrazi za nekim novim investicijama i izazovima i imaju za sebe već dosta veliko iskustvo u biznisu, u poslu. Tako da sam, eto, mi smo generalno zadovoljni kako se networking day dalje razvija i koje posetioce privlači. Zapravo, ovaj dan je osmišljen kao okupljanje ljudi koji su zainteresovani da čuju iskustva drugih, da se povežu sa ljudima iz sličnih branši i da negde, dakle, to bude određena vrsta predavanja i njihovog učešća u radu na sebi, da možemo tako reći takođe. Tako je. Pre svega jedna motivacija, jedno osnaživanje, jer ima dosta nas koji nemamo hrabrosti da se pokrenemo, a važno je shvatiti da sve od nas kreće i da ako mi ne preduzmemo korake, niko nam ne može pomoći, nema nam pomoći ako se sami, dakle, ne zauzmemo za nas. S druge strane, networking day je prilika da se zaista upoznaju neki novi ljudi, da se stvore šanse i prilike za nove poslove. I ono što često ističem kada gostujem bilo gde je da zamolim posetioce da ostave konkretno prodaju svoje usluge i priču o tome za neku kafu koja će uslediti nakon događaja, da ovde iskoriste priliku da putem takozvanog small talkinga, odnosno časkanja, se upoznaju i povežu i razmene kontakt informacije sa prisutnima. I da se sami ti malo i opuste, pa će onda nekako i posao lakše doći. Tako je. Međutim, poslovi se ne mogu organizovati ni započeti bez nekog početnog kapitala, bez novca. Sutra u Novom Sadu će i novac biti predmet i tema konverzacije i komunikacije, jeli, razmene mišljenja. Kakav je sutra koncept, u koliko sati, gde se održava u Novom Sadu? Novi Sad Hotel Putnik, 18 časova. To je u centru Novog Sada. Ukoliko Beograđani žele da dođu, da znaju, to je odmah nedaleko od one katedrale prelepe u Novom Sadu. Tema je finansijska, kako finansijski podržati svoje poslovanje. S obzirom da je ovaj mesec februar, kažu mesec ljubavi i vina, mi ćemo nekako pokrenuti pitanje novca. I novca, ljubavi i ljubavi prema, novcu. Prema poslu i koliko je važno voliti ono što radimo u odnosu na to koliko novca imamo da uložimo u posao. Ko su sutra govornici? Dvoje novosadskih preduzetnika, gospođa Lana Prosenica, koja je osnovala pre 3 godine svoj modni brend Lagami, širi ga polako van Novog Sada u Beograd, ali i širom sveta putem interneta, i gospodin Nemanja Kovačić, vlasnik poznate posle stičarnice Vremeplov, a ovaj financijski deo ćemo prepustiti gospodinu Denu Tomiću, koji je regionalni direktor Societe General banke za Vojvodinu. Sjajno, dakle, dva preduzetnika i neko ko će da... Tako je, da balansira. Malo neke, kako da kažem, šire kontekste obradi. Hvala. To je ujedno i koncept networking ideja, da pozovemo u goste uvijek i nekog menadžera da sa njihove strane ili sa stručnog aspekta nam nešto kažu, ispričaju i da nešto naučimo, osim iskustva koje nam mogu preneti preduzetnici. A učimo jedni od drugih svakodnevno u svim sferama života. Hvala puno, Irena, puno sreće u daljem radu i organizaciji ovakvih događaja. Hvala na pozivu.